zastave, podignimo ruke i u himnu Srbije prođe pravde zvuke. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Jače bolje, mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače bolje, mi idemo napred, brže, jače bolje, mi idemo napred, brže, jače bolje. Jače bolje,
vode su najlepše, reke, šume, obale, ovde žive najbolji ljudi od davni Srbi. Podignimo zastave, podignimo ruke i u himnu Srbije Bože pravde zvuke. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Zastave, podignimo ruke i u himnu Srbije Bože pravde zvuke. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Jače bolje, mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače bolje, mi idemo napred, brže, jače bolje, mi idemo napred, brže, jače bolje. Jače bolje, oh, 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 oh.
naše volje. Mi smo puni snage, mi smo puni volje. Mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi idemo napred,
brže, jače, bolje. Zastave, podignimo ruke i uz himnu Srbije počne pravde zvuke. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Brže, jače, bolje. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi idemo napred, brže, jače, bolje.
Dragi građani Sremske Mitrovice, dragi prijatelji, dobroveče svima. Dobroveče vama koji ste došli da zajedno podržimo politiku stabilnosti, napretka, da podržimo našeg kandidata na predsedničkim izborima, Aleksandra Vučića, da podržimo Srbiju. Zahvaljujemo se horu udruženja Srpsko-grčkog prijateljstva Irida iz Sremske Mitrovice i dirigentu Ivani Šević na intoniranju himne Republike Srbije. Veliki aplauz za njih. Dragi naši prijatelji, građani Srbije, čast mi je i zadovoljstvo što smo danas ovde u Sremskoj Mitrovici, jednom od najstarijih mesta u Vojvodini, Srbiji i Evropi, carskom gradu, koji je proglašen za svetski grad budućnosti i koji je jedan od top 10 gradova Evrope po ekonomskom potencijalu, što samo potvrđuje da se nalazimo na dobrom putu. Trgovina, turizam i ulaganje u razvoj novih tehnologija naša su budućnost. Zato je ovo važan trenutak u kom ne smemo da stanemo, u kom moramo da sačuvamo ono što smo uradili poslednje tri godine, da nastavimo brže, jače i bolje. Dragi prijatelji, pozdravimo potpredsednika Vlade Republike Srbije, ministra spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija i predsednika Socijaldemokratske partije Srbije, gospodina Rasima Ljajića. Dragi prijatelji, svakog minuta stižu novi kandidati. Važno je da imaju volje da učestvuju na izborima. Ne znam da li će imati potpisa da stvarno učestvuju na predsjedničkim izborima, ali jedno je sigurno da ćemo na ovim izborima izgleda imati možda i najveći broj kandidata i neće se kandidovati samo onaj koji je žurio na voz. I to ima jednu dobru i ima jednu lošu stranu. Dobra strana toga jeste što će građani imati prilike da glasaju bukvalno za sve političke opcije koje danas postoje u Srbiji. Niko ne može da kaže da neće imati širok politički meni, širok izbor, hoće li levicu, desnicu, nacionalne, građanske, šta god mu volja bila, moće da glasa na ovim izborima i to je jako, jako dobro za demokratiju u Srbiji. E sad dolazimo do loše stvari. Loša stvar je u tome što se ovi izbori, nažalost, jedna vrlo ozbiljna stvar, jer ne biramo ni pesmu Evrovizije, ne biramo ni mis, ni mistera, biramo neko ko će ovu zemlju da predstavlja. A neko bi hteo da od ovoga napravi cirkus. I mi smo 90. godina imali neku stranku letača koji su učestvovali, ove godine vidim imamo sa stranku preletača koji treba da se kandiduju na ovim izborima, tako da sve u svemu hoće jednu ozbiljnu stvar da pretvore u lakrdiju. Druga loša stvar koja je mnogo opasnija od ove, dakle, imat ćemo više kandidata na jednog jedinog čoveka, jednog jedinog predsjedničkog kandidata, zajedničkog kandidata vladajuće koalicije, koji ima ozbiljan program, nameru da Srbiju pretvori u snažnu, jaku, demokratsku, modernu zemlju. I to će biti borba. To će biti borba gde će Aleksandar Vučić biti istovremeno i meta i tema svih drugih predsjedničkih kandidata. Neće tu biti mesta ni za kakve političke programe, stavove o važnim državnim pitanjima. Jedina tema kako da pobedimo Vučića. Kampanja još ni počela nije. Oni su pravili cirkus na ove spotove, pa su onda rekli, oni kaže, nisu demokrate, oni su autokrate, zato što su protiv kohabitacije. A i oni dobro znaju, svi oni koji kritikuju nas zbog toga, znaju zapravo da je to izvor političke nestabilnosti u zemlji. Ako se ne sećaju, pre 7 ili 8 godina to smo imali prilike da vidimo i videli smo kako se završilo. Jedan neuspešan politički projekat. Ako je to bilo davno, imate prilike da vidite šta se dešava u Rumuniji. Dragi prijatelji, u Rumuniji imamo situaciju da iz dana u dan su protesti i demonstracije zbog sukoba predsjednika i premijera. Je li nešto strašno biti protiv takve vrste kohabitacije? Mi jesmo protiv toga.
Nije stvar u tome da li se to nama sviđa ili ne sviđa. Nije stvar da li smo mi više ili manje demokrate, već zato što u našim uslovima, dragi prijatelji, to ne funkcioniše. I nije to manjak naše demokratičnosti, već to je višak odgovornosti prema ovoj zemlji. Jer nikada više nam stabilnost nije bila potrebna nego što je sada. I zato nam treba jak predsednik. I zato nam treba, dragi prijatelji, jak predsednik. Ali da opet ne bi izvrgnuli ovo što sam ja rekao, jak predsednik ne znači autoritaran, jak predsednik ne znači čvrsta ruka, već jak predsednik znači izborni legitimitet, političku podršku koju mu vi dajete, jer samo tako jak predsednik će moći da se suoči sa svim problemima koje ova zemlja ima. Samo takav jak predsednik, samo takav Aleksandar Vučić sa vašom podrškom, za tako... Samo jak predsednik moći da obezbedi političku stabilnost. Samo jak predsednik moći da da podršku vladi za sve reforme koje ta vlada treba da sprovede. I samo jak predsednik će istovremeno moći da bude korektiv toj vladi ko ta vlada ne radi dobro. I zato nam treba pobednik Aleksandar Vučić sa vašim glasovima. Ne tražimo mi vaše glasove. Nećemo mi pobedu da bi se hvalili da smo pobedili. Naša pobeda nije niti poraz, nije niti poniženje, a to su nas optuživali, oni drugi. Aleksandar Vučić kao budući predsednik Srbije treba da bude predsednik i vas i nas, svi oni koji glasaju za njega, ali i oni koji nisu glasali za njega na ovim izborima. Aleksandar Vučić će da ujedini i pomiri Srbiju. Jer to je odgovornost. I Aleksandar Vučić je takav, odgovoran državnik. I Srbiji je potreban takav predsednik. I dragi prijatelji, nemojte, molim vas, da činimo medveđu uslugu Aleksandru Vučiću i da ga već proglašavamo pobednikom. Jer nije pobednik još uvek. Pobednik će biti 2. aprila, ako Bog da, kad se završi izborni ciklus, kad prebrojimo glasove. Ali do tada, još mnogo posla je pred nama. Treba da obiđemo svako selo, svako mesto i da predstavimo našu politiku i kažemo zašto Aleksandar Vučić treba da bude predsednik Srbije. A pošto su izbori 2. aprila, evo ja nemam ništa protiv da 1. aprila nek pobedi kogod hoće, a 2. aprila će pobediti Aleksandar Vučić. Hvala vam, dragi prijatelji. Govori vam vaš drugi kapetan. Letimo na odgovarajuću visini, sve je u najboljem redu, krećemo se ka našem odredištu. Ili ne, možda ćemo izabrati neku drugu destinaciju. Nećemo, idemo moj putem. Moj putem! Nećemo, tvojim putem! Hoćemo, idemo mojim putem. Nazad ti metra, hoj! Ovo bi moglo da bude najgora noć na mora. Naša zemlja, kao i ovaj avion, poverena je na upravljanje dvojici ljudi, predsedniku i premijeru. Iako ta dva čoveka vode državu u različitim pravcima, nećemo moći da očuvamo stabilan kurs koji trenutno imamo. Dobro rečeno. Uređena evropska Srbija, bolji život, životni standard za sve njene građane, a naročito za penzionere koji su naši heroji. Oni su u prethodnom periodu dokazali svoju ljubav i lojalnost prema zemlji u kojoj žive, koju su gradili i stvarali i koju žele da ostave u nasleđe svojim unucima. Zato je danas sa nama predsednik partije Ujedinjenih penzionera Srbije i ministar bez portfelja u Vladi Republike Srbije, gospodin Milan Krkobabić, koji će nam se obratiti u ime svih najstarijih sugrađana. Izvolite.
Možete vi to i jače malo da čujemo? Rasim je pristojan i onda je i pristojna atmosfera. Poštovani prijatelji, dragi građani Srema, pre 3 godine pojavio se Aleksandar Vučić i bio je atipičan na srpskoj političkoj sceni. Balkanski lideri kad dođu, svaki iz džepa odmah izvadi gomilu recepata i kaže da sve zna, sve ume i ima odgovor na sva pitanja. Priznajem da nas je Vučić iznenadio. Umesto odgovora počeo je da postavlja pitanja. Jednostavna, obična, ali smislena. Ta su pitanja bila bitna, vi ih znate, ali nije zgorek da se podsjetimo da to obnovimo. Prvo pitanje je bilo da li je mafija i kriminal jači od države. Da čujemo vaš odgovor. Naravno da nije. Da li mi, kao ljudi, možemo da budemo bolji, da oni koji su do sada prema nama bili na neki način uzdržani, da nam priđu? Mogu li da nam priđu? Naravno da mogu. Učinili smo sve da za ove 3 godine pokažemo novu sliku, pravu sliku Srbije i pravu sliku građana Srbije. Bilo je još jedno pitanje koje njega često muči, a tu je Dragan Marković dao mudre, šumadijske, ajde da kažemo pomoravske odgovore. Da li država Srbija treba da plati svaki račun koji dođe? Ili da li svi mi u državi Srbiji imamo neograničeno pravo da ispostavljamo takve račune? Kakav je vaš odgovor? Ne čujem. Tako je, ali nevoljno. I to je proces na kome treba da radimo. Naravno da moramo da vodimo računa šta ispostavljamo i šta će država Srbija da plati. Kad smo rekli zbog čega i kako je postao atipičan na srpskoj političkoj sceni, dozvolite mi da kažem šta je to nas, partiju Ujedinjenih penzionera PUPS, partiju socijalne pravde, koja u svom fokusu ima zaštitu penzionera i zaposlenih, opredelilo da mu damo poverenje. Naravno, nisu to bile emocije. Emocije kratko traju. Naš ili naša odluka bila je zasnovana na raciju. Dobro smo shvatili da su Srbiji nužna dugoročna stabilnost koja se manifestuje kroz sigurnost i redovnost penzija i plata. I zato smo mu dali podršku. No, kad se radi o penzionerima, ima ih dosta u ovoj sali, ima ih dosta ispred televizijskih ekrana. Puno puta premijer rekao da im je zahvalan na žrtvi koju su učinili, na doprinosu koju su dali. To je lepo. I oni su to slušali mnogo puta, ali ima nešto što je on pre neki dan rekao, ali to dobro treba da upamtimo. Do konca ove godine, ako nastavimo da budemo odgovorni, racionalni, uspešni, svi oni mogu se nadati da će imati i veće plate i veće penzije. Dugoročna stabilnost, pre svega finansijska, ekonomska i politička, nema alternativu. Nema je ni Vučić na ovim izborima. Ali, poštovani prijatelji, učinimo da 2. aprila ovo, ponavljam, bude poslednji krug za sve učesnike u ovom izbornom ciklusu.
Naravno, od ovog aplauza do 2. aprila protegli su se dani i nedelje. Nadam se da ćemo ih ispuniti posetama, razgovorima, objašnjenjima i da ćemo tog 2. aprila definitivno reći čovek u ovom prvom redu ovde je novi predsednik Srbije. Živeli! Svakako jedna od najvažnijih tema kojom se bavimo su mladi, njihovo obrazovanje i zapošljavanje. Želimo da pružimo šansu mladima da uče, da unapređuju svoja znanja i veštine, da se zaposle i doprinesu razvoju svoje opštine, svoga grada i svoje zemlje. Činimo sve i da podstaknemo energiju i kreativnost mladih i njihov duh, jer bez mladih i obrazovanih ljudi nema budućnosti naše zemlje. Drago mi je što je danas sa nama mladi poljoprivrednik iz Sremske Mitrovice, koji se posle završenih studija aktivno uključio i posvetio radu na porodičnom seoskom domaćinstvu. Pozdravimo ga velikim aplauzom, Sretena Timotijevića. Poštovani prijatelji, dobroveče. Ja sam Sreten Timotijević iz Čalme, po struci profesor fizičkog vaspitanja i diplomirani trener fudbala. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam dobio priliku da govorim na jednom ovakvom skupu. Lep i lagodan život u velikom gradu i profesija za koju sam se školovao nisu bili dovoljan razlog da u njemu i ostanem. Moja porodica se oduvek bavila poljoprivredom. Pored svih problema koji prate taj posao, uvideo sam da postoji potencijal i da su se stvorili uslovi za brži razvoj poljoprivrede. Zato sam i odlučio, nakon završenog fakulteta, da se vratim na selo i nastavim porodični posao, a to su ratarstvo i uzgoj svinja. Smatram da mlad, vredan čovek može da živi od svog rada u poljoprivredi. I pozivam sve mlade, posebno one koji su vezani za selo, da iskoriste želju države da pomogne u razvoju agrara. Moja ideja je da ceo proces proizvodnje na svom imanju podignem na viši nivo i tradicionalan način bavljenja poljoprivredom zamenim savremenim. Siguran sam da će mi mere i podsticaji koje obezbeđuje Vlada Republike Srbije u tome i pomoći. Iako nisam član ni jedne stranke, iskreno verujem da će politika koju Aleksandar Vučić sprovodi doneti bolji život svima, a posebno nama mladima. Iz tog razloga sam večeras ovde da ga podržim kao predsedničkog kandidata. Hvala. Aleksandar Vučić. Promeni kanal, ne mogu ovo više da gledam. Ste čuli da se Vučić kandidovao za predsednika? Umesto toga, bolje da je rešio problem nezaposlenosti. To ime? To ime! Otvorili smo 130.000 novih radnih mesta. Svarno? Da. Uspeli smo da spasemo Železaru, da sačuvamo više od 5.000 radnih mesta, ali da otvorimo 55 novih fabrika. Dobro. A putevi? Hoćemo puteve. U to ime! U to ime! Radili smo 138 km autoputeva, obnovili čak 480 km državnih puteva. Toliko? I napravili novih 360 km lokalnih puteva. A škole, a? Bolnice? U to ime! U to ime! Rekonstruisali smo i napravili novih
gotovo 360 škola, bolnica, domova zdravlja i ambulanti. Bez obzira šta vam kažu, vi znate istinu. U poslednje tri godine Srbija je na pravom putu i zato danas ne smemo da stanemo. Nastavit ćemo da napredujemo, da budemo još jači, brži i bolji. U to ime! U to ime! U to ime! Snaga i jačina zemlje vidi se u njenom jakom ekonomskom rastu. Za tri godine koliko je Aleksandar Vučić predsednik vlade Republike Srbije, naša država je spasena bankrota koji bi neminovno usledio da se nastavilo sa rasipničkim i bahatim upravljanjem kako je to radila bivša vlast. Brže reforme znače jaču ekonomiju Srbije, jačanje našeg ugleda u svetu, jačanje vojne sigurnosti koje omogućava stabilnost naše zemlje. Brže, jače i bolje, za bolji život svih naših građana. Zato je danas sa nama ministar rada, zapošljavanja i socijalnih pitanja u vladi Republike Srbije i lider pokreta socijalista, gospodin Aleksandar Vulin. Pozdravimo ga aplauzom. Gleda Srbija u mrak, u nemir oko sebe, gleda zemlje u kojima se brat za bratom zavadio. Gleda Srbija u zemlje u kojima ne zna šta noć nosi dan. Gleda Srbija kakva je nekada bila. Gleda kako je Srbija izgledala kada su o njoj drugi odlučivali. Gleda oko sebe kako se ljudi boje za svoju decu zato što su dopustili da im stranci odlučuju, da im stranci vladaju. Gleda Srbija kakva je bila i gde neće nikada se vrati i nikada više da se vrati u vremena dosovskih vlada i ambasadorskih. Nikada više u mrak sramote. Gleda Srbija oko sebe. Gleda oko sebe i vidi kako su se okupile dosovske palikuće. Kad god u skupštinu uđu, gledaju kako da je zapale. Ne mogu Srbiji da oproste što je sama birala, što se uspravila. Ne mogu Vučiću da oproste što otkako se on pita i Srbija se pita. Ne mogu da mu oproste što otkako on govori i Srbija govori. Ne mogu da mu zaborave da je na njihove laži odgovorio istinom. Kada su drugi tražili zaštitu stranaca, on je rekao Kosovo neće biti priznato. Kada su drugi tražili nagradu stranaca, rekao je Vojvodina je deo Srbije i tako će biti zauvek. Kada su drugi gledali kako da se izvine što ovaj narod postoji, on je rekao Republika Srpska i Srbija će uvek biti zajedno i Oluja se nikad neće ponoviti i nikad neće ostati bez našeg odgovora. I to ne mogu da mu oproste ni zaborave. Gleda Srbija i zna Srbija i izabrala je Srbija. Izabrala je da ga sledi. Izabrala je da bude uz njega. Izabrala je da bude sa njim. Izabrala je da mu poveri sebe, da mu poveri ono najdragocenije, svoju budućnost i svoju nadu, veru u sebe kakva je bila i kakva tek može da bude. Srbija koja se neće vratiti u mrak DOS-a, koja se neće vratiti u mrak vremena kada su o njoj odlučivali stranci, jer zna Srbija da nema bogatog roba i zna Srbija da je bila siromašna i bedna samo kad su o njoj odlučivali drugi. Zato je izabrala da sledi Aleksandra Vučića, zato je izabrala nadu, zato je izabrala svoje pravo da odlučuje o sebi i svoje deci. I u vremenu koje dolazi, Srbija samo jedno hoće, da bude dostojna svojih predaka, da bi joj se radovali oni koji dolaze. 2. aprila izabraćemo svog predsednika, Aleksandar Vučić, predsednik. Brže, jače i bolje.
Znači da stvaramo uslove za nove fabrike, nova ulaganja i nova radna mesta. Sremska Mitrovica to dobro zna jer je ovo grad u kome privredna klima i brza administracija privlače mnoge strane kompanije. Zahvaljujući novim investicijama, Sremska Mitrovica je u 2017. godinu ušla sa 15% manje nezaposlenih. Novi putevi, nove pruge, nove škole, novi gradski bazen, a naročito pokretanje nekadašnjeg giganta i ponosa jugoslovenske mesne industrije Gerlingen Mitros otvorili su novo poglavlje za razvoj Sremske Mitrovice i čitave Srbije. Dolazak austrijske kompanije Gerlinger u Srbiju i Sremsku Mitrovicu je važan ne samo zbog vrednosti njegove investicije, već i zbog stvaranja novih šansi, novih radnih mesta i boljeg životnog standarda. Dame i gospodo, pozdravimo gospodina Johana Gerlingera, vlasnika Mitros Fleischwarena. Sehr geehrter Herr Vučić, meine sehr geehrten Damen und Herren, poštovana gospodine Vučiću, poštovane dame i gospodo. Es tut mir leid, aber mein Serbisch reicht immer noch nicht aus. Žao mi je, moj srpski još nije tako dobar da se mogu na srpskom obratiti. Herzlichen Dank für die Einladung zum Wahlkampfauftakt für Ihre Präsidentschaft. Srdačno se zahvaljujem na pozivu za početak vaše predsjedničke predizborne kampanje. Es ist mir eine große Ehre als Investor in Serbien ein paar Worte dazu sagen zu dürfen. Velika mi je čas da kao investitor u Srbiji kažem nekoliko reči o tome. Als ich im Frühling 2014 mit dem Gedanken gespielt habe, in Serbien ein Investment zu starten, wusste ich wahrlich wenig über dieses schöne Land. Kada sam u proleće 2014. razmišljao o tome da pokrenem investiciju u Srbiji, zaista sam veoma malo znao o ovoj prelepoj zemlji. Es war mir ein Bedürfnis, einen Standort zu suchen für das Unternehmen, aus dem Exporte von Produkten und Fleisch in die russische Zollunion gesichert und langfristig möglich sein sollte. Bilo je potrebno da pronađem lokaciju iz koje bi izvozio proizvode i mesa u carinsku uniju Rusije, bio obezbeđen i dugoročno moguć. Erst während der Umbauarbeiten bei Mitros haben sich immer mehr Vertriebsmöglichkeiten für uns gezeigt. Tek pri rekonstrukciji Mitrosa su se ukazale sve veće mogućnosti prodaje iste robe. Bis auf die Ausnahme, dass wir in die Länder der Europäischen Union kein rohes Schweinefleisch und rohe Produkte derzeit liefern dürfen, steht Serbien alle ertragreichen Weltmärkte für den Verkauf offen. Sa izuzetkom zemalja Evropske unije, u koje trenutno ne smemo da izvozimo sirovo svinjsko meso i sirove proizvode, Srbiji su otvorena sva ostala unosna svetska tržišta. Nicht vergessen werden sollte dabei der Inlandsmarkt, der auch ein sehr großes Potenzial an Vertriebsmöglichkeiten für uns bietet. Pri tome ne smemo zaboraviti ni domaće tržište koje pruža veliku prodajni potencijal. Es gibt nicht viele Flächen in Europa, wo Mais und Getreide so prächtig gedeihen wie in Serbien. U Evropi ne postoji tolika površina na kojim kukuruz i žitarice tako blagorodno uspevaju kao u Srbiji. Getreide und Mais in ausreichender Menge ist die ideale Voraussetzung, um für den Weltmarkt konkurrenzfähiges Schweinefleisch zu produzieren. Dovoljne količine žitarica i kukuruza su idealan preduslov za proizvodnju svinjskog mesa konkurentnog na svetskom tržištu. Mitros wird für die Landwirtschaft ein starker Vermarkter von Schweinefleisch und Fertigprodukten auf den internationalen Weltmärkten sein. Mitros će putem prodaje svinjskog mesa i gotovih proizvoda na internacionalnim domaćim tržištima snažno podržati poljoprivredu Srbije. Mitros wird ein Vertriebspartner sein, auf den sich die Landwirtschaft verlassen kann. Mitros je i bit će u buduće prodajni partner na koga se poljoprivreda može osloniti u Srbiji. Stabilität und Kontinuität
Vertrauen und Verlässlichkeit. Zwischen Mitros und der Landwirtschaft werden die Schweinezucht und die Schweinemast in Serbien in der Zukunft gedeihen lassen. Stabilnost, kontinuitet, poverenja i pouzdanost između Mitrosa i poljoprivrede će u buduće omogućiti procvat uzgoja i tovljenih svinja. Stabilität und Kontinuität, Vertrauen und Verlässlichkeit in der Führung eines Landes ist für Investoren ein wesentlicher Faktor, um in einem fremden Land Investitionen zu tätigen. Stabilnost i kontinuitet, poverenje i pouzdanost u rukovodstvu jedne države je za investitore jedan od suštinskih faktora da se odluče da investiraju u neku stranu zemlju. Diese Attribute habe ich von Anfang an in der Person von Herrn Vučić, der federführende Investition Mitros unterstützt hat, gefunden. Sve ovo sam od početka pronašao u Srbiji u gospodinu Vučiću, koji je odgovorno podržao investiciju u Mitrosu. Zwei Männer, die sich vorher nie begegnet haben, haben sich von Anfang an vertraut. Dva čovjeka koja se nikada do tada nisu srela, od početka su poklonili jedan drugom poverenje. Ohne dieses Grundvertrauen wäre die Investition in Mitros nie zustande gekommen. Bez tog osnovnog poverenja investicija u Mitros se vjerovatno ne bi nikad ni realizovala. Herzlichen Dank noch einmal dafür. Još jednom vam se zahvaljujem na tome. Erfolgreiche Länder in Europa haben Regierungen, wo Kontinuität und Stabilität keine Worthülsen sind, sondern gelebte Kultur. Uspešne zemlje u Evropi imaju vlade za koje kontinuitet i stabilnost nisu prazne reči, već kultura koja se živi. Ich als Investor kann es da nur begrüßen, dass Herr Vučić nun das höchste Amt in der Republik Serbien anstrebt. Ja kao investitor mogu samo da pozdravim da se gospodin Vučić sada kandiduje za najvišu funkciju u Republici Srbiji. Das bringt Kontinuität und Stabilität für das Land Serbien. To zemlji Srbiji donosi kontinuitet i stabilnost. Attribute, die sich jedes Volk von seinen Regierenden in diesen unruhigen Zeiten nur wünschen kann. To su atributi koji svaki narod može da poželi da svoje vlasti u ove nemirna vremena. Sehr geehrte Damen und Herren, ergreifen Sie die Chance, sich für Kontinuität und Stabilität zu entscheiden. Poštovane dame i gospodo, iskoristite sada šansu da se odlučite za kontinuitet i stabilnost. Voten Sie für Vučić for President. Glasajte za Vučića, našeg budućeg predsjednika. Došao je trenutak da najavimo čovjeka koji je imao snagu i viziju i koji se uporno i odlučno trudio da je ostvari, koji je, zahvaljujući svom predanom i posvećenom radu i zalaganju, ispunio svoje obećanja i Srbiju spasio od bankrota. Čoveka sa kojim Srbija jača i raste svakoga dana, bori se za bolji život svakoga od nas, zna kuda ide i nastavlja napred, brže, jače i bolje. Dame i gospodo, velikim aplauzom pozdravimo predsjednika Vlade Republike Srbije i predsjednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Dame i gospodo, dame i gospodo, dragi prijatelji,
pre svega hoću da se zahvalim svima vama, dragi Sremci, što ste došli na ovaj naš današnji skup. Hoću da se zahvalim svima koji su govorili. Posebno vas molim da svim mojim prijateljima, posebno vas molim da velikim aplauzom pozdravimo još jedan put i Johana Gerlingera i Ramu Adrovića. Oni su zaposlili 280 ljudi ovde u našoj Mitrovici. A ta priča o Mitrosu je priča svih naših srpskih priča. Kada sam prvi put video gospodina Gerlingera, kao u bezbroj slučajeva do tada, svi su govorili, ma nema ništa od toga, izmišlja Vučić, laže Nedimović, to su prazne priče za televizije. Kada smo otvorili Mitros, rekli su 7 dana posle toga, Mitros u stvari ne radi, tamo nema zaposlenih. I tako iz dana u dan, i danas ćute, danas ćute i ne raduju se uspehu. Uspeh je taj što danas na tom mestu koje su oni uništili, baš ti koji ni u šta ne veruju, baš ti koji ne veruju u svoju zemlju, koji ne veruju u svoje radnike, koji ne veruju u svoje seljake, koji ne veruju u svoj narod. Danas ne govore više ništa, ali tamo neki ljudi rade, zato što ste vi verovali u uspeh svoje zemlje, zato što ste pokazali kako se voli ova zemlja i zato što ste znali da našim radom to možemo da napravimo. Vidite, juče sam u Vranju rekao da sam bio 8 ili 9 puta kao premijer za samo 3 godine. U Sremskoj Mitrovici sam bio kao predsednik vlade 7 puta. 7 puta, pri tome sam 5 puta otvarao nove pogone i fabrike. Nisam ni išao. Neću ni da pominjem koliko sam puta bio u Rumi, Inđiji, Pazovi, Pećincima i drugim sremskim mestima. Ali vidite, ja naravno znam da mnogi ljudi u Srbiji nisu zadovoljni. Da mnogi ljudi u Srbiji žele, očekuju i zaslužuju mnogo više. I to ne moraju da mi govore oni kojima je do juče glavni posao bio da li će da žive u najskupljem ili gotovo najskupljem apartmanu na Manhattanu ili oni drugi koji nikada nisu izašli iz svojih skupocenih kancelarija u centru Beograda. Uvek sam živeo sa svojim narodom i znao njegove muke. Ali ono o čemu je gospodin Gerlinger govorio, potreba nam je kontinuitet i stabilnost. Stabilnost više od svega. I stvari polako, ali sigurno guramo napred. Ne menjaju se stvari preko noći. I nismo mi Srbi postali siromašni u pola godine ili u godinu dana. Mi smo i 930. godine, nećete verovati, bili siromašniji i od Hrvata i od Slovenaca. A ovo su poslednje 3 godine, prvi put da smo tu razliku počeli da smanjujemo. I dalje su oni mnogo bogatiji od nas. Ali sam vam njih naveo da znate istorijsku razliku da pravite. Prvi put u poslednje 3 godine da je naš rast veći nego njihov. Prvi put u 2016. godini mi imamo veći izvoz u Hrvatsku nego što nam je uvoz iz Hrvatske u Srbiju. Prvi put u istoriji Srbije. I to ste vi napravili, dragi prijatelji. Kada govorimo o kontinuitetu i stabilnosti, pomenuo je Milan, pomenuo je Aleksandar, pomenuo je Rasim. Sva trojica su danas, ako poslušate šta su govorili, izvanredno govorili. Pomenuli su penzionere. I kad govorite o penzionerima, primetili ste da ljudi koji svakako najteže žive su uvek imali najviše istrpljenja i trpeljivosti za svoju državu. Zato što su znali šta je država. Zato što znaju i koliko vole svoju zemlju i koliko poštuju svoju državu. I zato što su znali da je potrebno strpljenje posle godina uništavanja i urušavanja naše države. I ja sam penzionerima na tome beskrajno zahvalan. Ali vidite danas, neki od tih penzionera imaju nešto više nego ranije, neki imaju, oni koji su imali najviše penzije imaju i značajno manje, neki nešto manje. Ali će ove godine svi imati više i bit će značajno uvećane i penzije i plate. Ali nešto drugo sam želeo da vam kažem. Ne pričam vam ja ovo, dragi prijatelji, da bih vam se dodvorio. Mogao sam takvu odluku da donesem pred izbore.
Ja je ne donosim pred izbore jer neću da kupujem glasove. Ja je donosim kada sam siguran da srpski budžet i srpska ekonomija to mogu da izdrže. Kada znam da smo napravili privredni rast koji to može da podnese. Kada znam da je Srbija napravila to što može na svojim plećima da iznese. Zato što se tako ponaša neko ko je ozbiljan i odgovoran. A vi ste poslednjih dana i nedelja, meseci mogli da slušate neverovatno prazne priče. Glasajte za nas, sve će biti bolje. A zašto da glasamo za vas? A šta ste tu uradili od 2000. do 2012. vi dosovski kandidati? Pa mi danas, nisam ja taj Mitros pravio, pravili su neki ljudi pre mnogo godina. I vi ste ga za samo godinu, dve ili tri u potpunosti uništili da bismo ga mi danas ponovo vraćali da bude ponos srpske industrije, ponos cele srpske industrije, a ne samo sremske i vojvođanske. I za to je potrebno vreme. I poslušajte ono što je rekao Gerlinger, zato što tačno je ukazao jednom rečenicom, ozbiljni evropski narodi znaju da se teškim merama i odgovornim i ozbiljnim pristupom stiže do rezultata. Ne stiže se time što ćete da ugrožavate stabilnost svoje zemlje. Danas ste mogli da vidite jedni viču, ne dozvoljavaju da se čuje reč. A ja sam mnogo toga rekao gospođi Mogherini, a da ni jednog sekunda nisam povisio ton. Saslušao sam šta ona ima da kaže, a onda sam ja rekao šta su to stavovi Srbije. I nemojte da brinete, uvek sam znao, uvek ću umeti najsnažnije i najjače. To ne mora da bude najglasnije, ali argumentima najsnažnije i najjače borit ću se za našu Srbiju i nikome u tome neće sprečiti. Videli ste, dame i gospodo, neke druge koji kažu, koji stalno nešto kukaju, plaču kao Kalimero, stalno se nešto žale, nešto im ne odgovara, nešto im ne valja, najstrašnije reči upotrebljavaju protiv mene. Nikada, i kao što reče Rasim, njih će biti 15 na jednoga. Njih će 15 dobiti po sat vremena, mi ćemo dobiti sat vremena. Njih 15 će da govori sve samo protiv jednoga. A da vas pitam, dragi prijatelji, a šta ste to čuli? Šta je to njihov program? Šta je to njihov program sem besmislenih lepih želja koje ne možete da provedete u delo? Jer bez teškog i napornog rada ne možete ni da uradite ništa. I ti su ljudi juče se sastali, skupili se, okupili se i rekli, ej ljudi, slušajte, pa mi imamo veliki posao. Ako nam ne omoguće da pobedimo, mi ćemo da kažemo da je bila krađa. I to pre nego što su izbori raspisani. A onda ćemo lepo ponovo, verovatno, da spaljujemo skupštine, da unosimo nestabilnost i da pravimo od Srbije, Makedoniju i Ukrajinu. Moja poruka njima je, dragi prijatelji, ne dam vam i nikome neću dozvoliti da pravi ni Makedoniju, ni Ukrajinu od Srbije. Srbija je Srbija, pripada njenim građanima. Ovde će da bude mir i poredak. Svidelo se to vama ili ne? I svidelo se to ili ne i mnogim tajkunima? Svidelo se to ili ne mnogim stranim centrima moći? Neće Srbijom da upravlja ni jedna ambasada, već narod preko ljudi koji izabere. I to je ono što svi moraju da znaju. Nekada su, da vas malo, ne znam da li ću vas to nasmijati ili rastužiti, nekada predsednice vlade Srbije, koji obično nisu ni držali, iako su vas obaveštavali da su ih držali, tamo do 2012. godine, oni bi uzeli telefonski, se čuju i kažu, ma mi sve odobravamo što ovaj drugi ministar kaže i tako svi za druge odobre, pojma nemaju ni šta su odobrili. Nije ni važno. Ali pre nego što oni saznaju šta je na dnevnom redu, taj dnevni red je išao u dve strane ambasade, da oni odobre i da oni vide da li taj dnevni red može danas da bude zakazan ili ne. Takva poniženja, takva sramota za Srbiju, da ja nisam mogao da verujem kada sam se u to lično uverio, kada sam mogao da pogledam iz stenografske beleške da vidim šta je to što su radili i kako su radili. Od kada sam predsednik vlade, ali i pre toga kada je gospodin Dačić bio predsednik vlade, ni jednu telefonsku sednicu nismo imali. Svaki put smo imali sednice vlade i o tome su odlučivali ministri izabrani od strane građana Srbije, a ne bilo ko drugi sa strane. Takođe,
Kada sam vam o ovome govorio, poštovani prijatelji, govorio sam vam o najvišoj vrednosti koju moramo da čuvamo, štitimo i branimo i za koju moramo da se borimo, a to je sloboda naše zemlje, to je nezavisnost naše zemlje. Ovo je naša zemlja i ne pripada nikom drugom do našem narodu, do našim građanima. Mi imamo pravo da učinimo i uradimo sve najbolje za našu zemlju. Nemamo one koji mnogo toga žele ili uvek žele dobro, imamo interese u međunarodnim odnosima. Ali imate i takve interese da mnoge vlade žele što slabiju vladu Srbije, što slabijeg predsednika Srbije. Žele jer tako kao u lutkarskom pozorištu, kao na povodcu, mogu da vode gore, dole, levo, desno svakoga i donose drugačije odluke. Mogu da ucenjuju. A ja ću vam dati najteži primer iz naše neposredne prošlosti. Podsjetiću vas, kada je Kosovo dobilo takozvanu nezavisnost od strane dobrog dela zapadnih sila međunarodne zajednice? Kada smo imali kohabitaciju, kada smo imali sukobljene Tadića i Koštunicu, kada je Srbija bila slaba, jedan vukao na jednu stranu, drugi vukao na drugu stranu. Oni su onda videli, eto nama prilike, ovi ne mogu ni oko čega da se dogovore, nema jedinstva u Srbiji, nema želje za slobodom i nezavisnošću te zemlje, sad ćemo da uzmemo Kosovo, neće biti u stanju da se suprotstave. Nažalost, u tom trenutku bili su u pravu. Nismo bili u stanju da se suprotstavimo zato što smo imali loše i nejedinstveno rukovodstvo. To nikada više ne sme da nam se ponovi. Tu lekciju smo naučili i zato vam danas kažem, nikada nećemo ići protiv Republike Srpske, iako poštujemo Bosnu i Hercegovinu, i nikada nećemo dati da udare na naš narod na Kosovu i Metohiji. Kada govorimo, dragi prijatelji, kada govorimo o našoj ekonomiji, ona je, verujte, na dobrom putu. I znam ja da to mnogi od vas ne osjećaju. Ili još nisu mogli da osete. Neki jesu. I znam da mi Srbi smo takvi da nam nikad nije ni bilo dobro. Uostalom, kada pogledate šta je Janković pisao knjazu Milošu, onome što je knjaz Miloš govorio svojevremeno, teško da postoji vreme u srpskoj istoriji u kojem smo mogli da se pohvalimo, da smo makar pričali da živimo dobro. Uvek bismo pričali da smo živjeli dobro tek kad neko vreme prođe i sa setom pamtili te dane. Ali u trenutku savremenosti nikada to nismo činili. Ali kao što je knjaz Miloš nekada rekao, a što me to Srbi toliko mrze? Jel me mrze zato što su po prvi put u svojoj istoriji počeli da pobeđuju i više ne gube na svim frontovima kao što je to bio slučaj ranije. I ja danas vama moram da kažem da morate da budete ponosni na svoju zemlju. Mi u mnogo čemu, posle decenija, da ne kažem vekova, počinjemo da pobeđujemo. Napredujemo i u ovom regionu postajemo najznačajnija zemlja. Naš ekonomski rast je najveći. Naša inflacija i naš deficit su najniži. I u godinama koje dolaze to ćete moći da vidite i kroz to što ćemo povećavati, kao što sam rekao, plate i penzije. Sve to neki ljudi bi želeli da sruše. Želeli bi da se vrate na vlast, da ponovo samo oni uživaju u plodovima nečijeg tuđeg rada, vašeg rada, vašeg truda. Ne dajte im da vam to uzmu, jer će ponovo to da podele sa najgorim tajkunima koji bi da se vrate na vlast i da upravljaju Srbijom kao što su nekada činili. A Srbija nije tajkunska prćija, nije ni njihova prćija i nećemo im je dati ni na koji način. Takođe, dragi prijatelji, hoću da vam se zahvalim za veliku podršku, jer sve teške mere koje smo provodili, videli ste da sam zato bio posebno zahvalan i predsedniku Republike, jer ja sam vrlo iskren i znam da je bilo onih koji su samo kao kibiceri gledali kako da pomognu svima koji su bili protiv države. Predsednik Republike je bio na našoj strani, vi ste bili na našoj strani, bez vas ništa ne bismo mogli da uradimo. Bez vaše pomoći i podrške sve bi srušili odavno. Sve bi srušili i Srbija bi ponovo bila pred ambisom kao što je bila u njihovo vreme. I još nešto.
Znate, to vam je kao kad gurate kamen uzbrdo i mučite se da kamen izgurate na vrh brda. A oni sve vreme to što rade stoje sa strane i gledaju kako će vas da pogode, ne bi li vas omeli da taj kamen izgurate na vrh brda. I to je jedino što su radili. Kada pričaju o svojim programima i planovima, taj program i plan svodi se na jedno. Mrzimo Vučića, hoćemo da ga smenimo, da bismo mi ponovo mogli da vladamo i da bismo ponovo mogli da radimo sve ono što smo radili. I nemam ništa protiv toga što me mrze. Nemam ništa protiv toga što više ni sam ne razumem šta je to što rade. Videli ste ovaj spot što su napravili moji prijatelji. Ovaj spot Vučiću pederu. To su oni vikali. I na sve to kad im to pustite, oni su danas poslali zvanično saopštenje, neka LGBT organizacija je poslala saopštenje, kaže, Vučić vređa prava homoseksualaca. Ja vređam prava homoseksualaca što oni to meni viču, iako to slučajno ja nisam. Dakle, kako god okrenete, ja sam za sve kriv u ovoj zemlji. I nije loše kada postoji neko ko je kriv za sve u ovoj zemlji. Valjda je to nekako i dobro. Neko mora da bude kriv i odgovoran. Želim da vam kažem da se odgovornosti ne plašim, da se rada ne bojim, da sam zbog vas i zbog nas, zbog naše budućnosti, dragi prijatelji, radio vredno i marljivo. 3 godine bez predaha. Nisam išao ni na jedan godišnji odmor. Nisam imao dane odmora niti bilo šta. Moja je želja da nastavim da radim vredno koliko još bude mogao. Ako vi budete hteli, na vama je izbor i 2. aprila imate priliku da to pokažete. I za kraj, mnogo, mnogo, mnogo vam hvala. Beskrajno mi znači vaša podrška i svima nama. Bez vaše podrške i bez vaše ljubavi, bez vaših osmeha, mi ništa ne bismo mogli da uradimo. Našim osmehom, našom posvećenošću i našom ljubavlju prema Srbiji pobedit ćemo sve one koji nas mrze i sve one kojima interesi Srbije nisu u prvom planu. Hvala vam najlepše. Živela Mitrovica. Živeo Srem. Živela Srbija. Do pobede 2. aprila.